farmeri. Zadruga je veoma razočarana činjenicom da na farmi ne može da prođe ni par sati, a da neko ne prekrši neko od pravila života na imanju. Danas je pravilo zabrane šaputanja prekršio Ša i on će biti kažnjen spavanjem u štali. Šaputao sam danas više puta, sad ne znam s kim tačno, znam da sam kriv i zato sam kažnjen, a kažem ti, bit će nezaboravno iskustvo spavati uz Vesnu Rivas. Biće tu svega i svačega. Ša, večeras ćeš zajedno sa slugama prespavati u štali, a kako ćete se vas troje organizovati u 2 kreveta, to je samo na vama. Leći ću na Milančar. Ša će večeras spavati sa Milanom Tarotom u krevetu, tako da ja svoj krevet ne dam. Pa ja iskreno mislim da bi Ša pre spavao na senu isto kao i Stanija nego što bi otišao kod Vesne u krevet. U želji da vi prestanete sa kršenjem pravila, a mi sa kažnjavanjem, objasnit ćemo još jednom da su šaputanje, dopisivanje, kao i govor znakovima na farmi zabranjeni. Još jednom napominjemo i da je nošenje bubica obavezno tokom celog dana. Dakle, od trenutka kad se probudite, pa sve do trenutka kad uveče odlučite da spavate, morate nositi bubicu. Kada preko dana provodite vreme u krevetima, kad se izležavate ili odmarate, takođe je obavezno nošenje bubica. Toliko je puta rečeno da vidimo i čujemo sve što radite, da je to suvišno ponavljati. Zato nam preostaje jedino da kršenje pravila kažnjavamo, zadruga. Jasno. Ša, sram te bilo. Milan jeste puniji, Ša je malo osetljiv na mirise, ne znam kako će podneti mirise belog luka, ne znam kako će ove topčijske napade da doživi od Milana, tako da sve je moguće večeras. Ja mislim da će biti pravih igranki i unošenje rezervnog kreveta.